Mitologija. Braniti druge bez obzira na sebe, to je bez sumnje poziv pravog junaka. To je radio Herkul. Rizikovao život da se bori sa čudovištima koje su bogovi puštali na ljude. Uvek se borio sam i nikad nije očekivao nagradu ni za jedno od tih sjajnih dela. Ali junaci mogu i da se zaljube. A njegova ljubav prema princezi Deianeiri primorat će ga da se suoči sa najstrašnijim izazovima. Ako se ne povučeš, Herkule, nestaćeš. Ako se povučem, ona koju volim će umreti. Ako se ne povučeš, ti ćeš umreti. Herkul i Atlas. Lepa princeza Deianeira bila je sestra princa Meleagra i ćerka Eneja, kralja Kalidona. O, vidi kako je lepa. Vidjet ćeš, bit će još lepša u tvojoj kosi. Ne, Herkule, suviše je opasno. Nije trebalo. Nijedan cvet ne zaslužuje da se zbog njega rizikuje život. Osim ova ispred mene. Pazi! Herkule! Deianeira! Pokušaj sad da je spaseš, nepobedivi junače! Otrov! Herkule, osjećam se tako slabom. Ne govori. Izvući ću otrov. Ne, suviše je snažan. Možeš da... Kako joj je? Otrov joj se širi u telu. Vrlo je jak. Nisam znao da postoji takav otrov. Koliko će vremena trebati dok ne? Nekoliko dana. Moćni Zevse, pomozi mi, molim te. Kaži mi kako da spasem Deianeiru. Postoji način, Herkule. Hera, ali zvao sam Zevse. Zevs, nema vremena za tebe, smrtniče. Moraš da razgovaraš sa mnom ako želiš da spaseš princezu. Slušam te, Hera. Idi u vrt, Hesperida. Tamo ćeš naći zlatnu jabuku koja će spasiti Deianeiru. Otkad mi ti činiš usluge, Hera? Ne činim ti usluge. Otrov koji si udahnu uništit će ti snagu. Ako kreneš na ovaj put, nećeš ga preživeti. Nemaš pojma kakve te opasnosti čekaju. Podcenjuješ me, Hero. Popeću se i na Olimp da spasem Deianeiru. Neka bude. Idi na ostrvo Ebaros. Nađi div Atlasa i moj vrt će ti se otkriti ako stigneš do njega. Ponosna Hera nije bila zadovoljna što je Herkul izvršio 12 zadataka koje mu je dala. Nadala se da će ovim novim uspeti da se osveti Herkulu. Ne razumem. Ako želiš da umre, zašto me ne pustiš da ga ubijem? To bi bilo suviše lako. Hoću prvo da pati.
A šta će mu biti teže od saznanja da nije uspio da spasi onu koju voli? Ljubavi, zlatne jabuke su nam jedina šansa. Ne idi na Ebaros. Tvoj život je važniji od moga. Moj život bez tebe ništa ne znači. Pomisli na sve živote koje možeš da spaseš ako sačuvaš svoj. Ti si junak. Duguješ to drugima. Šta će biti s njima ako pogineš spasavajući mene? Uspeću, kunem ti se. Uzmi ovo. To je poklon boginje Atine. Dok je moje lice na tom kamenu, znaćeš da sam živa i pored tebe. Otrov ne može da me zaustavi. Ne, moram da nastavim. Moram da nastavim. Ebaros, mistično ostrvo koje je krilo Herin vrt i njene zlatne jabuke. Ona je sve slabija. Herkul je bio spreman na sve da spase onu koju voli. Ali mnogo opasnosti ga je čekalo pre nego što i ugleda vrt Hesperida. Moram da nastavim. Ne mogu da se odmorim, ne. Ne. Šta je ovo? Ja sam kralj Brutus, ti si zatvorenik. Beskorisno je da se opireš. Ne, pustite me da idem. Veličanstvo je u pravu, što se više opireš? Više će se konopci zatežati, to je moj izum. Moram da se oslobodim. Ovde sam da spasem onu koju volim. Moram što pre da nađem vrt Hesperide, inače će biti kasno. Ne slušajte ga, to je trik. Svi divovi su zli. Ne, morate da me se bojite, ja sam Herkul. Herkul, Herkul! Nemoguće, Herkul. Nemoguće. Nikad ne bi mogli da zadržimo velikog Herkula protiv njegove volje. Svi znaju da je Herkul najjači čovek na svetu. Bio sam dok nisam probao otrov koji je dotakao moju voljenu Dajaneiru. A sada, što više vreme prolazi, to više gubim snagu. Zvuči iskreno, veličanstvo. Samo je moćni Herkul sposoban za tako plemenito delo. Ne, ne smemo da rizikujemo. Mnogo je opasno osloboditi ga. Vole mi je, Arije, čuvajte zarobljenika. Kako kažete, vaše veličanstvo? Primite se za napad. Divante je bio više drvo nego čovek i crpeo je snagu iz zemlje preko prstiju u obliku korenja. Jedino zadovoljstvo mu je bilo da muči mali šumski narod. Napunite katapulte. Konjarići nema. Palite strele. Pigmejski ratnici, u napad! Uništit ću vas. Pigmejski ratnici, u napad! Oslobodite me, mogu da vam pomognem. Na kraju krajeva šta rizikujemo? Više ništa. Zapoli mi dok nas ne proguta. Ajde, Herkule! Osjećam da ću da uživam. Prestanite! Ko se usuđuje da izazove velikog Anteja? Ja, Herkul. Ovi ljudi su pod mojom zaštitom. Oslobodi pigmeja i neće ti se ništa desiti. Sigurno misliš pigmeje. Sigurno si lud kad misliš da možeš da me pobediš.
Pazi! Ovamo! Ajde, Herkule! Stisni ga, Herkule! Otrov! Da, sad ćeš umreti, bedniče. Povuci se, Herkule, i poštedeću ti život. Ne mogu. Ako se povučem, ona koju volim će umreti. Ako se ne povučeš, ti ćeš umreti. Herkule, slušaj. Antej zabada prste u zemlju, tako crpi snagu. Moraš nekako da mu izvučeš korenje! Sada tvoja hraniteljka ne može da ti pomogne. Gdje si moj narod od surovog Anteja, kako da ti zahvalim? Uvek sam pomagao onima kojima to treba i ništa mi ne duguješ. Onda nastavi put, Herkule. Ti si naš blagoslov. Kasno je. Ova borba mi je uzela i posljednju snagu. Nikada neću stići do vrta Hesperida. Herkule. Prekršio sam obećanje ljubavi. Oprosti mi. Ne očajavaj, Herkule! Ima još vremena da spasiš voljenu! Znam uprečicu za vrt Hesperida. Možete li da mi pokažete put? Učinit ćemo nešto još bolje! Nastavi, Herkule! Skoro si na vrhu! Gledaj, Herkule, vrt Hesperida. Kaži mi da ne sanjam. Ne. Ko je taj ljudski mršavko koji sme da uđe u tajni Herin vrt? Atlas je bio najmoćniji od svih divova. Bio je prognan i poslan na ostrvo Eparos jer je uvredio bogove. Oni su ga, da bi ga kaznili, osudili da drži nebo. Zovem se Herkul. Došao sam da bih spasao jedan život. Život koji je drag mom srcu. Brzo, ljubavi, brzo. Herkule. Ona umire. Treba mi samo jedna zlatna jabuka da je spasim. I nema mnogo vremena. Ne volim kada me uznemiravaju zbog sitnica. Moram da držim nebo na plećima. Ako mi ne pomogneš, idem u Herin vrt bez tvoje dozvole. Čovečuljku! Ako pomerim ruku, sunce će se spustiti tako nisko da će te spržiti na mestu, a zvezde će padati kao kiša. Kako smeš da misliš da možeš da se suprotstaviš velikom Atlasu? Za Dejaneiru sam spreman na sve. Suviše si hrabar, Herkule. Možda bih mogao da ti pomognem da ne silaziš do doline. Pridrži mi nebo, a ja ću se sagnuti da ti dignem nekoliko jabuka. Osim ako ovaj moj teret nije suviše težak za našeg velikog junaka, Herkula. Ne, prihvatam. Nemoj, Herkulema, nemoj. Da, zvuči kao trik. Nemam izbora. Konačno sam se oslobodio. Sad ćeš ti morati da pridržavaš nebo do kraja. Razočarao si me. Duh je pobedio materiju, druže. I neka ti to bude lekcija. Dejaneira. Ne smiješ da odustaneš, Herkule.
da ste je prevario. Vrati mu! Čekaj! Pre nego što odeš, treba mi savjet. Da želiš da znaš? Nisam inteligentan kao ti, moćni Atlase. I kako sada ja treba da nosim ovaj teret? Molim te, pokaži mi kako se najbolje nosi nebo. Saznaćeš, potreba će te naučiti. Bojim se da se nebo ne sruši dok moj otupljeni mozak ne nađe rešenje. A ako mi nebo padne na glavu, pašće i tebi. Umetnost je u tome da se rasporedi težina. Zato si ti bolji od mene. Ako nemaš ništa protiv, idem samo da uzmem zlatne jabuke. Odlično, Herkule! Prevario si me. Niko ne vara moćnog Atlasa! Herkule, pazi! E, to ja zovem prečicom. Herkule, gledaj, zlatne jabuke. He. Ozdravit ćeš, ljubavi. E, uzmi dve, Herkule. Jedna za Dejaneiru, a jedna za tebe. Moraš da povratiš snagu. Nikad nećeš dobiti te jabuke, Herkule. Zlatne jabuke! Ne! Ne! Brzo, Herkule, dok sve jabuke ne padnu! Ne! Ne, prijatelji! Ostaje još jedna šansa. Dovoljna je jedna jabuka. Otrov, nema više snage. Herkule! Drži se, Dejaneira, dolazim. Šta je to? Podcenio si moć ljubavi, Atlase. Uradit ću sve da bih spasao Dejaneiru. Da li se Herkul vratio? Sigurno je mrtav. I ja ću umreti i bit ću sa njima. Herkule! Ovde sam, ljubavi. Herkule, jesi li dobro? Dobro sam. Umoran sam od puta. Jedi. Jesi li siguran da si dobro? Kaži mi istinu. Otrov iz tvoje rane mi je uzeo svu snagu. Herkul je još živ, ali sam ovog puta ja pobedila. Bez one snage više nikad ne može da se meri sa bogovima. Kako ćeš bez snage da se braniš? To vreme je gotovo. Nikako! Čestitamo, Herkule! Evo ti svadbenog poklona. Bio sam ubeđen da vas je zemlja progutala. Pokušala je, ali smo pali na jednu izbočinu i uzeli jabuku. Sad ćeš moći da povratiš snagu i da opet budeš junak. Opet se usuđuje da me izaziva. Ovog puta ću ga lično uništiti i njega i princezu. Ne diraj, Herkula! Želela si da dokažeš da nije kao bogovi? On ti je dokazao suprotno! Tvoje sebično osveta treba da prestane, Hero! Herkul je dobio slobodu! Srećno, Herkule!
Neka bogovi blagoslove ovaj brak i zauvek zaštite par koji je ljubav sastavila. Ponekad se treba žrtvovati za druge. Ali nam to život stostruko vraća. Herkulovi zadaci su konačno bili završeni, ali će on još proći kroz mnoge avanture pre nego što se pridruži bogovima na Olimpu.